tako ja, kad dođem kući i kad mi je dosadno, onda tražim neku razonodu. A pošto sam ja jedno veliko odraslo dete, ja sam na telefonu pronašao jedinu adekvatnu igricu koja mi je zabavna kada dođem umoran s posla. I o čemu se radi? Znači, ovo je Drugi svetski rat, treća medalja za hrabrost, 24 zlatnika i dolari 646. U celoj igri ima ovi vojni sanduci zbog čega se svi bore, kao i u ovom materijalnom svetu. Znači, imate veliki kovčeg i manji kovčezi. Znači, ovaj kovčeg, treba da vodim bitku za ovaj kovčeg 22 sata i 41 minut za 114 zlatnika. Ovi ostali kovčezi su zaključeni. Ovde nešto, znači, imam za pobedu. Kako kreiram pobedu, tako mi se ovde puni ovaj sanduk i onda ja mogu da dobijem neke malo jače vojnike. A vojnici se nalaze ovde u donjem desnom uglu. Znači, tu su svi junaci. Znači, evo recimo, da izaberemo ovu pancirnu. Znači, radi se o vojniku sa pancirom, ima pušku tandžaru sa bajonetom, otporan je sasvim solidno na oklopna vozila i na bombe sa neba i, znači, to nam treba. Onda imamo sledeću grupu vojnika, dvojca snajperista sa malokalibarskim puškama, odlični su za uništavanje i neutralisanje pešadijske žive sile i vatrenih sredstava. Imamo ručne granate sa dosta solidnom razornom moći i to je to. Imamo ovde pešadiju sa šovčićima koji, ono, su dosta ubojiti, a zašto, saznaćemo ako budemo ušli u igru. Imamo čak i bodljikavu žicu, što je isto verovatno potrebno za sprečavanje neprijatelja žive sile i vatrenih sredstava. I imamo najzanimljiviju jedinicu, motorističku jedinicu, znači motorcikl sa bočnom prikolicom, postavljen mitraljez i to gruva u velikom jurišu. Zaista interesantno. I evo imamo i ovamo oklopna vozila, znači za uništavanje demonstracija i oklopnih sredstava itd. itd. Ovdje imamo kakav je tank. Tank je isto ono pravi tenkić. Onda imamo mitraljesca sa garonjom i on ima vrstu pancira, šlem, mitraljez, 84-ku i odličan je za uništavanje pešadijskih jedinica. Imamo super snajperistu elitnih odreda koji ima, brate, crnu osu, ono, probija i oklopno vozilo, kakva puška. Imamo podršku iz vazduha. To su, ono, granate. Imamo, čekaj, nismo teli to, nego teli smo, ovdje imamo tigrove, brze tenkove, koje je, ono, gospodin Adolf Hitler koristio u Drugom svetskom ratu. Imamo mine iz vazduha, ili već šta su. I imamo tenk koji baca vatru. I malokalibarski top za uništavanje oklopnih vozila. S ovom vatruštinom prži po pešadiji, a ovamo sa cevuljagom probija oklopna vozila. I sad ovde imamo ove koje ne možemo da otvorimo, to je ovaj sa ručnim bacačem granata, kažu da je opasan. I imamo džip, što i nije tako loše, za brzo prebacivanje pešadije. Imamo i neki oklopni
oklopnjak ono sa točkovima, nije guseničar, to je znači vratno za gradsku borbu. Imamo svašta nešto. Imamo kaćušu, brate, kaćuša, više raketni bacač, koji ko zna kad ćemo ga osvojiti. Svašta nešto ima. Pogledaj ove snajperiste, 3 komada, brate. Pa onda recimo šta su, ovo su ovi sa lopaticama, gomila njih. I ovi snajperisti, tako da to bi bilo to. Šta je ovo? Neke zajebate mine, sarin gas, rokne gaščinu, brale, uništiti pešadiju. E sad, pošto smo videli s kakvom vojskom raspolažemo, vraćamo se na bitku. Yes. E sad, kako se boriti sa virtualnim neprijateljem? Neprijatelj je Roy iz Amerike, ja sam Mad Bugs ovde iz Srbije. Znači, on je meni poslao ove sa lopatama. I ovde ove snajperiste. Znači, možda bi ja ove sa lopatama s motorom sprečio da krenu, a snajperiste, dok mi se ne otvori sledeća karta, moram da roknem snajperiste na snajperiste. Dobijam oklopno vozilo, šaljem tank na njihovo vozilo za razbijanje demonstracija. Pancir diviziju uključujem da mu pomogne u razbijanju oklopnog vozila. Ovde neprijateljski motorista me napao, otvaram kartu ja sa oklopnim vozilom za razbijanje demonstracije. Rokam bombe iz aviona, podrška, Rambo kasno stiže. Šaljem snajperistu odmah da krene u napad. Šta imam dalje? Ovde šaljem oklopno vozilo na njihovog snajperistu. Dobro je, ovde sam ih sprečio. Odmah mitraljezac. Gađaj ga s bombom. To. Postavljaj bodljikavu žicu. Podrška iz vazduha. To. Šalji ove sa... Bacaj tank. Podrška iz vazduha i evo, to je ovako interesantna strateška igrica koja, eto, može da raspili maštu kako je to bilo za vreme Drugog svetskog rata, kako inače bi trebali kao ratovi da se vode. Znači, ti nemaš puno izbora, ti nemaš jedinicu ono kako ti misliš da je na raspolaganju. Znači, tek kad ti se otvori ova karta, evo, i uspeo sam da razbijem Roya iz Amerike. Dobio sam 28 ordena, plus 3 kinta, i ja kažem, ok, da vidimo dalje. Znači, želimo li sledeću bitku, proverimo brojno stanje vojnika, svi su na svom mestu, znači, vraćamo se nazad, krećemo u sledeću bitku. Ovde su raspoložive karte, otvara sve po dva, znači ove sa pod dva preće da otvori kako ovo zlatno ide, nego ove od 3, 4, 5. Sad je ovde, viš, zatiš je ono, krenule sitne karte i ja mogu da pošaljem, znači, ove razbijače, ovde postavim ogradu, gađam ih s bombom, šalji pojačanje, motoristička jedinica na ove, i to tako ide. Eto, taktika, strategija, stvarno zeznuta situacija, ono, sad imam jake karte od 8 i od 6, ova bomba ovim, ono, ludacima ne može ništa, čekam da li će da otvori osmicu, nemamo puno vremena, šalji tank, vozilo za razbijanje demonstracije. Tank sa plamenom, vidi ga. U jednom cugu ih je razno. Rokam ova podršku iz vazduha, ovde ćemo tank.
Pancir brigada. Ovde ćemo ove da zaštitimo. Mitraljesce. Podrška iz vazduha. Motorističku jedinicu da što pre razbije njihov bunker. Tank da sprečimo njihove elitne odrede. Vozilo za razbijanje demonstracija. I nadam se da ćemo uspeti, zezno sam se, ovde sam ovog oslabio. Roknemo bombu, pošaljemo tank. A ovo, viš, kada se strateški zezneš, onda si u problemu. Onda neprijatelj preuzme inicijaciju i krene u kontraofanzivu. Podržat ćemo ovaj tank. Posle ćemo podršku iz vazduha i snajperistu ćemo da im ostavimo i još jedna podrška iz vazduha i sprečavanje žive sile, vrate, vozilo za demonstracije, rokaj, brate, i evo, teškom borbom, ono, uspeo sam da izvojim pobedu od 27 ordena. Plus 3 lova i kažemo, ok, ostalo još 113 zlatnika da se opljačka. Ali evo, ovde se sad puni 6/8, znači još dve pobede da izvučem i prelazim na drugu teritoriju za koju ću da se borim. Nadam se da vam se svidela ova igrica, a ja oduh da radim nešto drugo.